mu Đo. Evo tu je. Đo, ovo je za tebe. Ja veliki pozdrav za Muđu! Sada ga smijem! Koga još? Da, i to, onog velikog, kako se zove, njiha, da. U današnji epizod igramo! Left 4 Dead 2! Tako bre! Ja vama ću crkati! Ako! Crkni! Ali ustao sam i nešto mi šušti na uši. I sad će va kurva da umre! Ako! Kod njih jebe, mi idemo da nađemo naš pušku. Ali je... Ujebot, vampir. Pa imam ja i vam vidi. Vidi bre, u dvaku. Nemoj tamo. Vidi. Brži! What's up? Jedi braniju! Evo ćeš vidim kako. Ako njima jebe mater. Gdje pičke. Jedi braniju! Brate, jedi braniju! Sad nam se pojave najvažnije. Život je kratak, kupit ću batak. Je boga. Trpni već jednom. Reload. Reci im nešto, bre, pa reci nešto. Da srce kuca s njim. Šta je bre ovo, pišao se te. Ate! Šta ti bilo? Daj mu bi sad! Pucaj, šta pucaš mi je pas. Hoću pa nam pučke biti. Ako tu će bude kraj videa, šalim se. Pa si igrao malo Counter, ne, igrao PES. PES 30. Tu negdje treba ti bude na tvoja puška. Hvala ti. Koja si ti budala? Pa ne u mene da pucaš, mamu ti re! Reloading. Fire coming. Pazi leđe. Evo, gdje je moja puška? Jebemo mater. Superica! Evo opet! Šta mi gaziš? Are, ti šta ga vas ko žutim radi? Treba neku te reload. Da ja pričam, ajde. Mire, majko. Uđi pavi. Majko. Umro sam! I tu je kraj! Pozdrav svima! Ćao!